Pretpostavljam da imaš neki specijalitet koji onako, po kojem si ti prepoznatljiva. A, najbolje šta umem da pravim je cezar salata. Aha. Ali ja je najbolje pravim, ni u jednom restoranu nisam probala bolju. Čak sam se sama sebi... Postoji neka tajna sam u tome ili šta? Pa postoji. Dobro, jesi ti rekao samo je to najbolje ili ti to rekao momak, na primjer, neko tvoj bližnji? A, koji momak? Ko je tebe rekao da ja imam momka? Pa ne znam, samo pitam. Kakav momak? A, pa, rekli su mu i bližnji. Aha, a šta je momak rekao kad si ga već pitao tako, pa, koji momak? Pa koji momak? Pa nije momak ništa rekao, nema momka. A nemaš momka? Nema momka. Ja sam mislio da imaš. Pa zašto ga nemaš? Šta će? Ja bih volao da ovu novu, mislim, ovu godinu započeš neku ozbiljniju vezu ili... Pa ako se nađe prilika, što da ne, ali... A šta je idealna prilika? Pa idealna prilika za mene je... Pa prvo da mi se svidi, ali ne fizički, mislim to naravno da me privuče, da, ali da. Opet najbitnija stvar je da nam se energije poklope. Pošto moju energiju retko ko može da prati. I onda retko ko se i našao, uglavnom bude ono, posle nekog vremena, ma ti si luda, ja ne mogu s tobom, ti si ovak, maj. A ti se plaši momci uopšte? Pa, iskreno rečeno, da. Zbog te tvoje energije ili zbog nečeg drugog? I zbog energije, ja sam tako naučena i vaspitana da budem jaka žena. Mm-hmm. Da ne zavisim od muškaraca. I onda, x puta se to... Nije dobro odrazilo, jer ne kažu za džabe, muškarci se plaše jakih žena. Nije da se ja njima ne svidim, taman posla, udvarača ima koliko hoćeš, ali opet kad... Ja sam ti i muško i žensko, što bi se reklo. Naravno, ima oni koji bi bili sa mnom i sa ovom mojom energijom i sa svim tim, ali Bože moj. Poželela bi im da budu srećni, što je najbitnije. Poželela bi im nove ljubavi ili čak možda da im dođe one ljubavi koje oni žele. To je ono što bi svi želeli mi. Naravno, puno zdravlja i sreće i